Ako tražite kolač koji se pravi bez mnogo muke, a izgleda i miriše kao da ste ga dugo spremali, ovo je recept za vas. Sve ide u jedan pleh, a dobijete savršen spoj ukusa i sočnosti. Kako bismo pripremili biskvit, najpre je potrebno da razbijemo 3 cela jajeta. Kao meru ćemo koristiti čašu od 200 ml i zato najpre dodajemo 1 čašu šećera, pa sve to dobro umutimo mikserom. Dodajemo i 1 čašu mleka, kao i 1 čašu ulja. Kada smo sve to lepo umutili, dodajemo i suve sastojke, a najpre dodajem 2 čaše brašna, 1 kesicu praška za pecivo od 10 grama, kao i 1 čašu oraha. Još jednom ću sve to da umutim i dobili smo fil, a naravno rernu je potrebno već da uključite da se greje na 180. I sada je potrebno i da premažete pleh. Ovaj pleh je veličine nekih 30 sa 20. Dobro ga nauljite i premažite. A zatim sipajte polovinu smese. Ukoliko je potrebno, malo izravnajte. Pa ubacite u rernu da se peče na 180 stepeni 10 minuta. A dok se to bude peklo, mi ćemo da napravimo i ovaj središnji deo, odnosno fil, pa u 500 ml mleka sam dodala 2 vanilin šećera i dodajem 3 kašike šećera, a zatim i 4 kašike griza. Sve ću to dobro promešati, pa stavljam na vatru da se kuva. Potrebno je povremeno da se promeša. Kada krene da se kuva, smanjite temperaturu i mešajte, pa dodajte i 100 grama čokolade za kuvanje. Možete naravno i onu kakao tablu da dodajete, ali dobro, čokolada bi bila bolja varijanta, ali svi znamo koliko su skočile cene. Da se čokolada otopila u kremu, dodajemo i 150 grama mlevenih oraha. To ćemo sve lepo promešati. I staviti sa strane, a taman mi se ispekao i biskvit, odnosno nakon 10 minuta ja ga vadim napolje kako bih dodala ostalo. Sipam sada ovu smesu sa orasima i grizom, malo je vruća. Potrebno je da se malo izravna, a zatim da se sipa i ostatak smese koju smo napravili za biskvit. Sipamo ovako preko fila, a zatim uz pomoć špatule je potrebno malčice ovako nežno da se izravna. Ubacujemo nazad u rernu i pečemo na 180 stepeni još 20-25 minuta. U međuvremenu ću da pripremim i ganaš tako što mešam 100 ml slatke pavlake i 100 grama čokolade za kuvanje. Stavit ću to na ringlu da se otapa uz postepeno mešanje. Bitno je da ganaš ne proključa. Znači smanjite temperaturu dok se čokolada ne otopi. Kad se otopila, ganaš je spreman. A evo i biskvit. Čim ga izvadite iz rerne, zalijte ga dok je još uvijek vruć, zalijte ga sa 300 ml hladnog mleka. Pogledajte koliko on to brzo upija. Ovo će mu dati onu neverovatnu sočnost. Ukoliko je potrebno ovako malo uradite, kolač će vrlo brzo da upije svo mleko. Sada dodajem i pripremljeni čokoladni ganaš i sve ću to ovako da razmažem kako bi se čokolada ravnomerno svuda razlila.
Jako se brzo pravi, veoma je ukusan i mislim da je onako pravi jesenski. Sada ću ostaviti kolač najpre nekih pola sata na sobnoj temperaturi, a zatim mora u frižider da se dobro stegne. Moji su bili jako nestrpljivi pa sam morala da vadim kolač dok se još uvijek nije dobro stegao, ali je jako bitno da ipak par sati odstoji u frižideru. Nadam se da će vam se dopasti ovaj video i da ćete uživati i pisati mi, a naravno i podeliti sa svojim prijateljima. Hvala na gledanju, ćao!